Milić sa dvojicom futbolera. Mladost je u završnici ovog napada, priključuju se i ostali. Denić, Mituljikić centrira, Saničanin interveniše, mada je možda mogao i da pusti za Popovića. Opasno je, 4-0 je. 58 minut, Nemanja Milić postiže pogodak i bez obzira na to što je ostalo dosta da se igra, kako da ne pomislimo da je ovo Partizanova kapitulacija. 4-0 za Mladost, 58 minut u Humskoj ulici. Ono o čemu je već bilo reči, možemo i sada da ponovimo. Svaku grešku Partizana Mladost koristi. Utisak je da je Saničanin ovde verovatno mogao da pusti loptu, da završi u rukama golmana Popovića, ali isto tako se može reći da je Urošević mogao biti agresivniji u onom duelu od Jankovića.